Dobroveče, ovo je Hronika dana, a evo što smo zabeležili tokom današnjeg dana. Protest 1 od 5 miliona održan je i večeras u centru Gračanice. Mali broj onih koji su se okupili večeras, svega 9 meštanina, ponovili su neke od zahteva sa prethodnog protesta, a to su pitanje razgraničenja, zaposlenje, stambeno zbrinavanje. Za razliku od prethodnog okupljanja, večeras nije bilo protestne šetnje. Osim transparenta i pročitanih i izrečenih zahteva i obrazloženja povoda za okupljanje, nikakvih dodatnih aktivnosti nije bilo. U centru Gračanice održan je drugi po redu protest 1 od 5 miliona. Za razliku od onog od pre nedelju dana na kome je bilo 19 učesnika, ovoga puta ih je bilo duplo manje. Učesnicima se obratio organizator protesta Branislav Marković, koji je nakon što je ponovio prošlonedeljne zahteve zapitao da li neko zna gde su linije našeg opstanka na Kosovu i Metohiji. Beležimo i mišljenje meštana Gračanice o ovom protestu. Moje lično mišljenje kao studenta i kao žitelja Kosovske Gračanice jeste da ne trebamo sad da pokazujemo nejedinstvo, sad kada je bukvalno ceo svet protiv nas, nego da sad treba da budemo jaki, da prebrodimo ovu krizu koja je nastala i da gledamo kako što bolje da unapredimo sebe, a ne samo da kudimo druge. Nakon pročitanih zahteva, okupljeni su se razišli, a sve je proteklo mirno i bez incidenata. Nizom kulturnih i duhovnih programa i sadržaja u srpskim sredinama na centralnom Kosmetu obeležen je Dan državnosti Republike Srbije i veliki hrišćanski praznik Sretenje Gospodnje. Nizom kulturnih i duhovnih programa i sadržaja u srpskim sredinama u centralnom Kosmetu obeležen je Dan državnosti Republike Srbije i veliki hrišćanski praznik Sretenje Gospodnje. Najsvečanije je bilo u Srpskom kulturnom centru u Prištini, koji je ovom prilikom obeležio i godišnicu rada i postojanja, a svečanost je započela himnom Republike Srbije Bože pravde. Danas je Sretenje praznik veliki, državni praznik i srpska himna će biti otpevana na mnogo mesta, ali sam ubeđen da ni na jednom drugom mestu neće biti otpevana tako toplo, tako tiho, a da opet se tako glasno odzvoni svaka reč u svakom čoveku i da toliko duboko odslikava i vreme u kom živimo i mesto na kom se nalazimo. I zato je jedan poseban osjećaj. Zaista, ovi ljudi koji ovde rade zaslužuju svu vrstu podrške. Drago mi je da mnogi to razumeju individualno i institucionalno i verujem da predstoje lepi dan i da će tek ovaj centar da živi i da će proizvoditi mnogo onoga zbog čega i postoji, a to je da razvija stvaralaštvo ljudi sa ovog prostora, ali i da čuva srpsko postojanje i srpsko ime i prezime u Prištini. O značaju Srpskog kulturnog centra u Prištini govorio je dr. Aleksandar Pavlović, naučni saradnik u Institutu za srpsku kulturu. Negovanje kulture Srba, izučavanje i očuvanje srpskog kulturnog nasljeđa na Kosovu i Metohiji, što je posebno značajno velikog zadatka danas u situaciji kada znamo i sami srpski narod na Kosovu i Metohiji živi u okolnostima koje se mogu nazvati neizvesnim i gde je važno raditi na očuvanju i negovanju kulture i za buduće generacije koje dolaze. U okviru svečanosti priređen je prigodan kulturno-umetnički program u kome su učestvovali pozorište Moravac iz Kosovskog Pomoravlja, ansambl narodnih pesama i igara Kosova i Metohije Venac i hor Simonida iz Gračanice.
Svečanosti je prethodila sretenjska liturgija u crkvi Svetog Nikole u Prištini, koju je predvodio protojerej Darko Marinković, gračanički parov. Svetski dan dece obolele od raka obeležava se danas, a u Srbiji svake godine od malignih bolesti oboli oko 350 mališana. Precizni podaci o broju obolelih i uspešnosti lečenja ne postoji jer Srbija nema kancer registar. U ovom momentu leči se oko 200 malih heroja, kažu u Nacionalnom udruženju roditelja dece obolele od raka, navodeći da je broj obolelih svake godine veći za oko 2%. Podsećamo i na događaj koji sledi sutra u crkvi Svete Petke u Lapljem selu. 16. februara u 11 časova biće održan parastos žrtvama terorističkog napada na autobuse Niš ekspresa. Nakon parastosa biće održan i kratak poetski čas posvećen stradalima. Organizatori obeležavanja su eparhija Raško-Prizrenska i Kulturno-prosvetna zajednica Kosova i Metohije. I na samom kraju podsjećamo i na vremenske uslove. Sutra jutro mestimično magla koja će se u nižim predelima ponegde zadržati tokom prepodneva. Od sredine dana razvedravanje, u planinskim predelima pretežno sunčano tokom većeg dela dana. Do 26. februara biće prosečno hladno sa češćom pojavom kiše ili susnežice pa i kratkotrajnog snega. Srednja dnevna temperatura vazduha iznosit će od 2 do 6 stepeni u plusu. Krajem februara biće hladno vreme za ovo doba godine sa češćom pojavom kiše, susnežice ili snega. Toliko za večeras. Hvala vam na pažnji. Laku noć.